I pozdrav youtuberi i pozdrav gameri, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft Tekita. I sad imamo tužnu vest. Da. Otvori, idi. Vidite li? Sjećate se prije nekoliko minuta, Aleksa, ja sam našao dijamante i svašta, našli smo i one rude i svašta nešto i napravili smo jedne od najboljih mačeva, ali Aleksa nije pazio. Ja sam vidio jednu rudu koja je jedna od najboljih i sad je on je pokušao, on je mislio da dođem do te rude i onda smo mislio da je preskočio lavu i onda je slučajno ispod sebe, ja ću. Ček. Ispod sebe prokupo i znate šta se desi, umrli smo. Ali mi nećemo predstaviti serijal. Da, ovo će da bude kao let's play, ovo neki 50 epizoda. Mi nećemo da prestanemo dok sve ne završimo. Da, dok nam i kad Teki se obično završava kad vam stvari dolaze same. Čekaj, a kad vam stvari dolaze... Pola. Dolaze same, ali mi ćemo i preko toga da snimamo. Znači ubit ćemo i zmaja i vitera, znate onog troglavog. I kad to ubijemo i dalje će da snimamo. Nekoliko, samo 3 epizode kad sve to uradimo. Ako sad, mogu da kažem jednu psovku, ali ima umru ljudi od smeha. Ajde. Znate onaj viter što ima 3 glave, ja ga ne zovem troglavi, ili kako viter, ja ga zovem troglavi peder. Pa tako sam mu ja dao ime. A što si zasadio ono drugu? Pa da, ovo je ljudi nova biljka, kad poraste, vi dobijete od nje... Vi dobijete od nje seme od toj biljke i dobijete nit. Pa sad, zašto sam i ja posadio? Zato što valjda nismo imali krevet, ja sam je posadio zato što treba nam vuna i to sve da napravimo krevet. Ali sad kad smo malo preterali dostignuće, ja sam morao da umrem. Nekako sudbina ne dozvoljava da ja budem da ja imam tolike sreće. Bilo je bolje da sad snimamo još duže, ali nema veze. Nema veze. Da, kao što vidite, pokazao sam vam u 5. epizodi, da. Nisam pokazao, ali pokazao sam onaj rudnik. Malo hleb da uzem. A da, nisam gledala. Daj da ti pokažem, otvori, klikni Z. Da. Hvala. A ovdje u oveća su rude. Dobro, nema veze što smo umrli sva... Da, ali nema veze, ali ja sam... Samo mi je žao zbog dijamanta. I ovog plavog. To nam je jedna od dve... Ja sam mislio u 7. i 8. da napravim jednu mini kućicu gdje ćemo staviti crafting table, krevet i ona će da bude tu, stari, tu ćemo sve da sravnimo, sklonit ćemo to drvo i tu će da budu merdevine za dole. To sam mislio. I u budućnosti za neki mjesec dana, 2, kad mi se popravi laptop, dođem ja kod Alekse, kupimo LAN kabel i igramo zajedno. Da, šta sam te da kažem? Sad sam zaboravila. Izvinjavamo se zato što su epizode 10 minuta. Nekako ćemo pokušati u budućnosti to da popravimo da bude bar 20. Pošto ćemo kad budemo imali 2000 subova, subscribera, onda ćemo početi... 2000 subova nikad, a dobro, 2000 subova nikad. Moguće, ali može u budućnosti to bude. Onda ćemo snimati specijale, live streamove i specijali smo se ja i Aleksa dogovorili da će da bude na 150, 250 i na 500. A na ostale se još nismo, ali tako Aleksa? Da. U ovoj epizodi sam ja planirao da tražim naftu. Zato što nafta nam je potrebna, možemo da napravimo... A mi smo u drugom svetu... Kako se zove naftu, možemo da napravimo benzin, a kad pravimo benzin možemo da stavimo u neku mašinu koja... proizvodi naftu. Koja kupi naftu. Ne, koja kao stavite tu mašinu, ona proizvodi struju i onda pomaže onom reaktoru da stvara... Pulverizer. Da, to.
Nemam pojma da li je to... vidite, našli smo ovo novo drvo. Ne novo, nego jeste novo, ali to je drvo, dobijate od njega beše gumu. Jeste gumu. Gumu. Ako se pitate odakle meni sve to sam rekao još u prošloj, kad smo našli dijamante i Aleksa je umro, žao mi je zbog toga, ali mi nećemo prestati. Otkud ja to sve znam? Zato što sam igrao milijardu puta Tekito, oko 3-4 puta i ja sam ceo prešlo ubio i vitera i troglavog pedera i zmaja. Tako da, ja mislim da je ovo nafta, Aleksa. Ja to isto mislim, ali ne verujem. Pošto je pored vode, a pored vode najviše ima. Pokupljeno drvo, aj nema već, posle, kad se vraćali. Pa, sad će ova epizoda da se razdvoji na 2 dela, ja mislim, ili će... Neće. Jo, treba mi... To ne može. Valjda sam ga pokupio, ne vidim. Možda jest. Posle ću ja snimiti... A nije to nafta. Posle neke 20 pauze malo ćemo odmoriti. Uplašit se, ja mislim, nafta. Skočilo mi, za malo skočilo. A nije nafta, nije, čekaj. Proveri. Ops. Nije. Znaš. A mrak je sam. Da li je ono nafta? Nije. A nije. To je bug. Da se vidi sve, znam, to je jedan bug. Da li je ono? A to je... Da li bi vi htjeli da igramo sa shaderima? Šta su shaderi? Da ti je nebo ko u životu ovako, da kad trčiš vidi ti se sen, kad držiš baklju u ruci da ti sve svetli naokolo, da ne stavljaš. To je već dobro. I da su životinje skoro kao i prave. I postoje neki 3D blokovi kao trapdoor, to je ono, znate ono kao obruč. I tu kao vide se linije kao u 3D-u, vide se i merdevine u 3D-u i shaderi mnogo... Znam to u 3D, gledao sam to u Nemačku kad sam bio, ukucao sam nešto na Google i vidio sam to. Pisao sam kako skinuti Minecraft i izbacio mi to, ja sam to vidio. I kad sugar cane se pomera i lišće se pomera, mislim, ne pomera se onako ko mi, nego ovako se pomera u levo, desno, levo. Pa možda oni to već znaju. Pa dobro, zavisi ko je počeo tek da igra Minecraft pa nas gleda. Kao što vidite, već nam porasla pšenica. Dobro, to brzo raste. Ako imaš kosti, samo brzo rasti, gotovo. Sada jedno seme smo dobili, ja sam čekao i znaš da, hoćeš da ti pokažem jednu foru? Čekaj. Iskopaj jednu rupu i stavi unutra vodu i stavi pečurku. Mrdao sam glavu. Znam. I to je mnogo dobro. Ako će Aleksa sad, kad napravimo ovu za 2 minuta u pauzu, među vremenu da iskopa jednu rupu. Čekaj. Mi da nađemo, kad bi našli mi naftu, sad ću vam pokazati kako bi to izgledalo. I kao što vidite, ovako bi bilo sve. Evo, ovo je stari svet, mislim, i dalje novi, ali tu igramo kad imamo slobodnog vremena. Da, ovo je mašina koja uzima naftu. Nafta ima puno, verujte mi, oko 1300 blokova, ja mislim. Ne, dole je 400 i nešto blokova do dole. Da, još malo 1000. Malo pre smo potrošili 4 metalna pikeksa da smo došli do dole i još smo se vraćali pa failali. Znate koliko peska mi treba? Gledajte, ja nisam znala da može i sve da radi i kad niste u njemu, već se napunila nafta. Sad nemamo dijamante da napravimo kao što vidite, stvorili smo se u nekom svetu da ima puno nafta i tamo ima nafta. Tamo ima nafta, tamo ima nafta i čak tamo ima nafta. Pitate se kako, da kažem, zoomiramo na CTRL, evo sad ću vam ja to demonstrirati. Gledaj na onaj kaktus, ovdje sam rekao kaktus. Evo, kaktus. I tako, zoomiramo. To ima isto jedan program, ne program, nego isto mod, je li tako? Da. To je bilo i ovako starim verzijama da zoomirate, ali sad ih više nema.
I ja mislim da ste uživali ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Mi ćemo među vremenu u onom... Post!